Dobroveče, gledate Oko, ja sam Dragana Ignjić. Kad kažemo kultura u Srbiji, prve asocijacije su najčešće zatvoreni muzeji, Narodni 13 godina, savremene umetnosti, gotovo deceniju. Stranci će se setiti letnjih festivala, a zaposleni u ustanovama kulture ukazat će na nedovoljna izdvajanja iz državne kase. Osmi ministar kulture od početka veka, mandat započinje velikim obećanjima. Kako planira da se bori protiv kiča i šunda? Da li je kultura poslednja brana opstanka i zašto je u Srbiji 2016. aktuelna ratna izjava Winstona Čerčila? O svemu tome govori Vladan Vukosavljević, ministar kulture i informisanja. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Gospodine Vukosavljeviću, Ministarstvo kulture obično nije nekako u žiži interesovanja kad se formira vlada, bar tako je neko raspoloženje u javnom mnjenju. Više se pažnje poklanja onom što se popularno naziva ministarstvom sile ili ministarstvom novca. Ali ovog leta se dosta govorilo o tome ko će biti ministar kulture, spekulisalo se tako, pominjali su se neka poznata imena i onda ste za mnoge vi bili iznenađenje. Dolazite s mesta gradskog sekretara za kulturu, a inače niste baš iz tog milija, niste direktno iz sveta umetnosti. Pa ko je Vladan Vukosavljević, otkud vi u fotelji ministra kulture? Najkraće, Vladan Vukosavljević je rođeni Beograđanin, pravnik po osnovnom obrazovanju. Inače, u poslednje 2,5 godine gradski sekretar za kulturu, verujem da me ta poslednja činjenica u najvećoj meri i dovela na ovo mesto, odnosno rezultati rada, odnosno stavovi, mišljenja i druge okolnosti koje su izgledišle u prilog nekim pozitivnim ocenama. Ne znam šta bih drugo mogao da kažem. Da li to znači da ćete prosto nastaviti u tom nekom kulturološkom, ideološkom smislu da zastupate tu ideju koju ste, ono što ste radili kao gradski sekretar za kulturu? Neki su vam tu, oni koji su kritikovali vaš izbor, rekli su da ste možda konzervativni, da nemate razumevanja za savremene tokove. Da li onda tako nešto možemo da očekujemo na republičkom nivou? Da budem konzervativan. Pa ja vas pitam kakav je vaš plan. Dobro, znate kako, čovek svaki onaj ko se bavi javnim poslom, pogotovo tako odgovornim dužnostima kao što je gradski sekretar za kulturu ili sada još što je važnije ministar kulture jedne države, sigurno izložen različitim mišljenjima, analizama, procenama, kritikama, što je sasvim normalno. Ja u svom poslovanju kao gradski sekretar za kulturu radio sam u skladu sa zakonom, u skladu sa dobrim običajima, u skladu sa procenama, u skladu sa procenjenim interesima naših ustanova i naše ukupne kulturne atmosfere u gradu. I smatram da nijednog trenutka nisam pokazao neku osobitu dozu konzervativizma, bez obzira što nemam ništa protiv konzervativizma, baš kao ni protiv liberalizma. Ali eto, naš svet voli tako da ocenjuje, to je najlakše reći tako neku stvar koja je znači krupnog sadržaja, znači da biti konzervativan, pogotovo u oblasti kulture. Naravno, nastojaću dalje da se držim tih principa, rezultate ćemo imati prilike da vidimo, procenit će ih javnost, procenit će ih vlada Srbije i tako dalje, prema tome sačekajmo malo. Tek će ih procenjivati, ali vi ste nekoliko nedelja u kabinetu ministra kulture. Pet nedelja. Šta ste stigli za ovih pet nedelja? Ja sam najavi nekako pomenula, nažalost, najčešće se govori o problemima, uglavnom nasleđenim problemima. Jeste li vi napravili neku vašu listu prioriteta? Šta je to, dakle, baš mora da se počne što je hitno? Lista prioriteta je generalno poznata. Ono što našu javnost najviše zanima i što jeste goruće pitanje prvog reda, to je konačno završetak rekonstrukcije naša dva važna muzeja, Narodnog muzeja i Muzeja savremene umetnosti. To je tema koja je, nažalost, bolna. To pitanje nije rešeno svih ovih godina iz različitih razloga. Sad ne bih ulazio u ocenu kako je došlo do ove situacije u kojoj smo. Ali to je nešto čime ćemo se pozabaviti, čime se već bavimo vrlo ozbiljno, vrlo fokusirano, vrlo organizovano, tako da očekujem da će sve biti kako je rečeno i kako je planirano. O tome možemo i kasnije reći nekoliko reći. Svakako ćemo to da... Osim ta dva akutna problema, svakako da, uveren sam, to sam i nekoliko puta do sada rekao, da je donošenje, odnosno usvajanje, odnosno rad na strategiji kulturne politike u Srbiji pitanje non plus ultra, nešto što je veoma važno. Bez strategije jednog ustava kulture mi ne možemo dalje. Možemo, naravno. A kako smo do sada funkcionisali bez te strategije? Uz pomoć štapa i kanapa. Rekao bih, malo je to, ajde, slobodnija izjava. Ako nemate, dati postoji jedna latinska poslovica, sada ne citiram na latinskom, koja kaže brodu koji ne znam koju luku plovi, nijedan vetar nije dobar. Ako nemamo strategiju, onda nam je mutan horizont, tope se ivice naše logike, zapažanja i tako dalje. Zašto da finansiramo jedno, a ne drugo, na koje ćemo ustanove obratiti pažnju, na koje nećemo? Šta je to srpska kulturna politika, šta je to srpski kulturni prostor, šta su vrednosti koje čuvamo, kako se odnositi prema istoriji, prema tradiciji, kako prema sadašnjem trenutku, a kako prema budućnosti. To su sve pitanja koje moraju da stoje u jednoj strategiji. Ali strategije, kao i ustavi, od njih se ne živi, one su programski dokumenti
koji opredeljuju glavne pravce razvoja nečega, ono što mi želimo da budemo i što želimo da učinimo i da sačuvamo. Da li ćemo to postati što želimo da budemo i da li ćemo nešto sačuvati, je naravno, to zavisi od duha vremena, od trenutka, od društvenog raspoloženja, od vlada, od političara, od naravno ministara kulture, ministarstva, ali i ukupne atmosfere u društvu koja je ili podsticajna za kulturu ili nije, ili jednostavno stagnantna. A kakva vam je sad atmosfera? Evo, ajde da krenemo od ovog, od uslovno rečeno najnovije vesti. Vi ste se danas susreli sa vašim prethodnicima, odnosno sa nekoliko njih, sa nekoliko ministara kulture. Vi ste pozvali, je li tako, sve ministre kulture od uvođenja više stranača? Njih je došlo... Praktično je nešto ranije, od Željka Simića, mislim da je u 1988. bio ministar kulture, pa do danas. I danas ste razgovarali u stvari sa vaših pet prethodnika, ali to su ministri od početka veka, što bi se reklo. Tako se ispostavilo, to nije bila namera. Pozvani su bili svi, međutim... O čemu ste razgovarali? Prvo da kažem samo ovo, svi su pozvani i svi koji nisu bili prisutni danas poslali su izvinjenje i izrazili žaljenje Nada Popović-Perišić na putu, Željku Simiću na operaciji, nažalost želim mu svako dobro i uspešan oporavak. Šta je bilo sa Predragom Markovićem? Isto sprečen nekim privatnim obavezama. Gospodin Tasovac nije bio danas prisutan. Tako da praktično svi su pozvani, obuhvaćeni su svi, došlo je njih petorica praktično. Pitate me šta je bila ideja. Ideja je bila da se pokaže jedan stav, jedan princip, da se pokaže prvi potez ka kreiranju ukupne kulturne atmosfere u društvu. Taj potez naravno nije dovoljan, jer jednog poteza se ne živi. Kolegi moji, ja smo hteli da pokažemo da smatramo da je kulturna politika pitanje sve kultura, pitanje kontinuiteta i pitanje ljudi, oni koji sprovode kulturnu politiku. Izvinite, ali to znači da ćete vi nastavljati nešto od onoga što su radili vaši prethodnici? Nešto da, nešto ne. Šta biste nastavili? Šta vam je vredno? To je bila hvale? Jedna od tema. Ja sam ih danas zamolio da na narednom našem sastanku, i tih sastanaka će biti još, da ohrabrio sam ih da dođu i da kažu šta je to od projekata u koje su verovali, za koje su smatrali da su dobri i važni za ovu državu i za njenu kulturu i kulturnu politiku, šta se nije ostvarilo iz nekih razloga. Različite stvari sprečavaju dobre ideje. Protek vremena utiče na to, atmosfera u društvu, ja sam ih sokolio, da tako kažem, da osjećaju Ministarstvo kulture kao svoj dom, da su vrata stalno otvorene i da smo vrlo radi da čujemo njihova iskustva, njihove ideje. To su ljudi koji su se bavili ozbiljnim poslom, bili su ministri kulture. Njihov uspeh je procenjivala javnost, iskustva njihova su naravno poznata, ali smatram da mi moramo da stvaramo jednu atmosferu tolerancije u društvu, da shvatimo da kada je reč o kulturi, prevashodno o kulturi, teško mogu da postoje i treba da postoje neke podele, neke antagonizmi, neke suremnjivosti. Kultura je izuzetno važna stvar za ovu državu i za ovu naciju i za sve nacije koje ovde žive i narode. Prema tome, svako ko može da doprinese bilo kojim gestom, aktom, činom, mišlju, predlogom ili sugestijom je kod nas dobrodošao. To je bila osnovna ideja. Ja sam vas pitala šta biste vi nastavili. Dobro, vi kažete, želite da čujete na šta su oni ponosni, šta bi volili da se nastavi, a nije bilo prilike. Danas nije bilo prilike. A šta ste vi posmatrali ovih godina? Ili ima nešto što ste primetili, što kažete, voleo bih da za vreme mog mandata nastavim? Znate kako, iskustva su različita. Za vreme mandata pojedinih ministara više novca, takav je bio sticaj okolnosti ili budžetska neka situacija ili atmosfera, vršene su aktivne rekonstrukcije ustanova kulture u Beogradu i u Srbiji. Naravno, to zavisi od finansijskih preduslova. Za vreme nekih drugih su podsticani programi, neki su vodili, ojačavali manifestacije, neki su vodili neke akcije, neki su podizali opšti duh okrenutosti ka kulturi. Sećamo se Lepše sa kulturom i tako dalje. Da, iz 90-ih, iz onog perioda, kada je na svetla misl, jedna svetla ideja Lepše s kulturom, ono vreme doživjela lepu podršku i bacila je svetlo na polje kulture u teškim vremenima i tako dalje. Prema tome, svako je na svoj način doprinosio, davao je svoje ideje, davao je svoje projekte, mislim da treba izabrati najbolje i naravno ne može se oslanjati na to samo, to je naravno prošlost, nas čekaju brojni izazovi, ali u suočavanju sa tim izazovima naravno mi ćemo tražiti svaku pomoć koju možemo dobiti, bilo kroz savjet, bilo kroz preporuku, bilo kroz ideju, bilo kroz eto tako jednu načelnu podršku i to je važno. Dobro, to je važno svakako i kultura dijaloga, važno je da se neguje, važno je da se razmenjuje iskustva. I to je jedna od poruka, kultura dijaloga, evo, pomogli ste mi. Eto, drago mi je da sam vam pomogla. Sad bih voljela da kratko prosto prođemo kroz ovu uslovno rečeno listu problema. Vi ste pomenuli Narodni muzej, posetili ste gradu pre nekoliko dana. Da, jednu i drugu. I jednu i drugu, da, i Narodni muzej i Muzej savremene umetnosti. Na osnovu čega vi tvrdite da će to biti sad u onom dogovornom roku, da će zdanje na Trgu Republike za oko 500 dana, koliko je sad već još preostalo, do završetka rekonstrukcije, zaista biti završeno? To tvrdim na osnovu sledećih pretpostavki i činjenice. Dakle, ovoga puta je počelo zaista ozbiljno da se radi. Kad kažem ozbiljno, mislim na obe ustanove, Savremene umetnosti muzej i Narodni muzej.
Procedura je konačno započeta valjano u skladu sa strukom, u skladu sa uzusima koji vladaju u toj oblasti. Izabrani su dobri referentni izvođači, izabrani su nadzorni organi koji kontrolišu ceo proces. Zaposleni sa, na čelu sa direktorima obe ustanove su potpuno, to je moj utisak, to ćemo proveravati, ali ja ne vjerujem da će doći do bilo kakve promjene, su potpuno fokusirani i puni entuzijazma da se to okonča. Mi smo im pružili ohrabrenja, ponudili svaku pomoć, vršit ćemo i mi nadzor i kontrolu. Prema tome, kad kažem kontrolu, ne mislim da sumnjam u nekoga, nego jednostavno bolje da više subjekata radi. Prema tome, kompletna društvena atmosfera i kada je reč o Ministarstvu kulture i informisanja, a i kada je reč o ljudima koji vrše te radove i nadzori koji upravljaju procesima, je po mojoj oceni izuzetna i ja, ajde da ne ureknem, ali mislim da osim neke više sile, proces teško da može da bude u bilo kakvoj vrsti ugroženosti. Naravno, to ohrabrujuća atmosfera s tim u vezi je predsjednik vlade u svom ekspozeu u Narodnoj skupštini. Samo ta dva muzeja su eksplicitno u stvari pomenuta. Jeste, ali to je snažna poruka. Znate, to je, ja se ne sjećam, sad ajde, možda me varljivo sećanje izdaje, ali da je u nekom ekspozeu bilo tako izričito i jasno rečeno da je to prioritet. Time predsjednik vlade, time vlada cela šalje jednu jasnu poruku da je to posle svih ovih naših nedaća i stramputica kada je reč o rekonstrukciji te dve ustanove doneta jedna čvrsta odluka, postignuta jedna rešenost i se naravno i zbog toga, a i mimo toga, taj proces jednostavno ne sme da bude ugrožen i mi to nećemo dozvoliti. I sad se nadamo da neće biti te potrebe za, za vraćanjem satova unazad. Dobro, to je isto... Ajde, razumem, bitan je poticaj. Kad smo već kod Trga Republike, još jedno zadanje nam je da se malo pozovem tom lokalnom biografijom na Trgu Republike. Narodno pozorište je nedopustivo dugo u VD stanju i to je isto jedna od uslovno rešeno obaveza koje vas čekaju. 4 godine je vršilac dužnosti upravnika, jedan isti čovjek, menjali se upravni odbori. Koje je rešenje za Narodno pozorište? Izabraćemo novi upravni odbor koji će raspisati konkurs na kome će biti izabran novi direktor Narodnog pozorišta. Kad će to biti rešeno? U najbržem mogućem roku. Šta sad to znači? To znači da će upravni odbor, ja ne držite me za reč, radi se ipak o nekim procedurama koje zavise od dela sistema, od njegove gibkosti, od dolaska na dnevni red i tako dalje, ali verujem da će upravni odbor biti izabran za recimo 2 do 3 nedelje najkasnije, vjerojatno pre. Ali da ne bude sada sam uhvaćen u raskorak. I onda ide cela procedura. Onda će taj novo izabrani upravni odbor da raspiše konkurs u skladu sa zakonom, nakon čega će se pristupiti u skladu sa onima koji se prijavili na konkurs, njihovim atributima i kvalitetima, biće izabran u skladu sa zakonom na konkursu direktor Narodnog pozorišta. Nije Narodno pozorište jedina ustanova, i to je i ranije bila primjedba da je veliki broj ustanova kulture, pogotovo koje su u nadležnosti Republike, u VD stanju. Nekih ustanova, da. Hoće li se one svaki slučaj rješavati pojedinačno ili postoji neki šablon koji će Vrlo brzo, ja ne volim. Znate kako, takozvana VD stanja nastupaju iz različitih razloga. Nije to isti obrazac, negde su ove okolnosti, negde su one okolnosti, ali u bilo kom slučaju VD stanja, ni po zakonu, a i po praksi, po shvatanju svih razumnih ljudi u toj oblasti, nisu predviđene da traju beskonačno. Znate, međutim, dešava se ponekad da se to produži. U Ministarstvu kulture i informisanja svi mi stojimo na stanovištu da će ta stanja, takvo stanje biti prekinuto i mi ćemo po principu koji sam malo objasnio kada je reč o Narodnom pozorištu reagovati brzo, ali naravno i pametno i u skladu sa propisima, tako da mislim da do kraja godine ćemo moći, ako se budemo našli u ovakvoj istoj prilici, da konstatujemo da u odnosu na ovaj trenutak je situacija bitno promenjena. Kratak je to rok, to je gotovo 3 mjeseca, dobro, držat ćemo vas. Ako ne bude izabrani direktori, bit će u toku završne faze odlučivanja po konkursima. Pomenuli smo nacionalnu strategiju kulture, vi ste rekli da bi to trebalo uskoro da bude početkom naredne godine. Hoće li tu biti ovaj širi konsenzus? Vi ste imali sastanak sa ministrima kulture, sastali ste se pre neki dan sa Nacionalnim savjetom za kulturu, koji je, evo, kad smo kod VD stanje, njima istekao mandat. U maju mjesecu. I šta će, hoće se sad tu birati novi članovi, novi predsjednik? Biće izabran novi Nacionalni savjet za kulturu, vidjet ćemo, postoje procedure, neki broj članova predlaže Vlada Republike Srbije, odnosno Ministarstvo kulture, neke članove predlaže Srpska akademija nauka, neke članove predlažu udruženja umetnička i to se deluje ovako malo zastrašujuće kada reći o proceduri. Međutim, mi ćemo imati u razumnom roku od 60 dana, rekao bih, novi Nacionalni savjet za kulturu. Ja mnogo nade položim u to telo. Iz različitih razloga ono nije davalo... Što su oni inače rekli na tom sastanku? Šta vi očekujete od njih? Oni su se žalili, mislim, na članove savjeta, recimo u prethodnom mandatu, da nije bilo dovoljno sluha za njihove ideje. Šta to vi želite da čujete od njih? Želim da u skladu sa okolnostima i sa propisima vrše ulogu za koju je zamišljen Nacionalni savjet za kulturu. To je savjetodavna uloga, oni nisu izvršni organi, ne mogu da postavljaju i smenjuju ljude i da utiču na procese koji su zakonom predviđeni, ali Nacionalni savjet za kulturu mora da se bavi u punom kapacitetu
odgovornim poslovima, uočavanjem pojava, izradom strategije, učestvovanjem u izradi strategije, zapažanjem, komentarima, stavovima o pojavama. Znate, politika, kultura je kontinuitet, kultura su događaji, kultura su stvari koje su vibrantne i živakne. Nacionalni savez za kulturu treba i mora da bude jedan korektivni, jasan i glasan faktor koji će da ukazuje na procese i na stvari. Oni nemaju po, zahvaljujući okolnostima i propisima, mogućnost da odlučuju i vuku konkretne kadrovske i druge sistemske poteze, ali ja očekujem da će oni, mi ćemo ohrabrivati tu njihovu ulogu, da budu jedan vrlo važan organ u procesima u oblasti kulture koje nameravamo da započnemo. Svi ti procesi koji planirate da započnete, kako god to zvučalo lepo i optimistično, ne može bez novca. A onda kad pomenemo novac u kulturi, to nekako dođe kao bolna tačka. Od onog već opšteg mesta da je budžet uvek manji od 1% od republičkog budžeta, 0,3, 0,6. To su neki procenti u kojima sada je 0,6, što je trebalo da bude dobro posle tih pomenutih 0,3. Ali prosto, koliko je to novca? Šta može da se uradi s tim? Reklo bi se ne mnogo. Znate kako, mogu da pođem od svog ličnog uverenja koje nema mnogo veze sa onim što mi sada pričamo. Što se mene tiče, novca za kulturu nikad dosta. Ja bih bio relativno zadovoljan kada bi 5%, recimo kada bi 6%, 10 puta više nego što je sada bilo opredeljeno za kulturu, ali to je moje lično uverenje. Međutim, moramo da budemo realni. Kultura deli sudbinu društva. Kultura deli sudbinu i zdravstva, i prosvete, i obrazovanja, i sudstva, i vojske, i policije, i tako dalje, i tako dalje. Onog trenutka kada društvo ili jedna zajednica ili država bude ekonomski napredovala, logično je da se povećavaju odvajanja za sve ove oblasti. Ja sam sada ministar kulture i mene zanima samo to. Međutim, ja kao građanin sam u obavezi da imam širi uvid. 6% nije izuzetno ohrabrujući iznos, ajde to svi znamo, ali s druge strane, nastojeći 0,6, pardon. 6% bi bilo, 6% bi već bilo značajno, da. To bi već bilo više nego budžet za poljoprivredu. Znate kako, ako sad svaki ministar istakne maksimalistički zahtev, mi možemo da pričamo bajke i da imamo lepe želje, muzičke i druge, međutim, realnost je jedna, to pokazuje budžet, to pokazuje završni račun, to pokazuje Ministarstvo financija i drugi organi koji kažu imamo toliko i toliko, sad toliko možemo da raspolažemo. Da li smo mi u resornim oblastima i građani zadovoljni onim što se dobija u ovom trenutku? Naravno da ne, ili u većem broju slučajeva ne, ali naravno mi moramo da imamo svest da jedino ukupni ekonomski napredak društva može da omogući, a onda može da počne neka vrsta ide malog, jedan male borbe koji će resor dobiti više. S druge strane, ono što je također bitno da istaknem, želeo bih naime da istaknem, nije sve u novcu. To zvuči kao jedna šupljikava fraza, nije sve u novcu. A treba bolja organizacija, mislite da je to pitanje ili nešto treće? Treba i bolja organizacija, naravno. Potrebna su neka solidnija možda kadrovska rešenja. Ali ono što čini mi se najbitnije, to je da se poboljša opšta atmosfera u društvu kada je reč o kulturi, da se o kulturi više vodi računa, da se više obraća pažnje, da se taj duh kulture podigne u narod. Taj duh je, moram da priznam, u neku ruku posustao. On nije pao, ali je posustao. Tako da i sa boljom distribucijom postojećih sredstava, sa više domaćinskog ponašanja, sa više kontrole, tokova novca, možemo i sa ovim da se snalazimo na relativno zadovoljavajući način u ograničenim okolnostima. Tako da nisam pesimista. A kad smo pomenuli novac, kao jedan od razloga naveden je možda i nedostatak novca, kada je pre dve godine za vreme vašeg mandata kao gradskog sekretara za kulturu, oktobarski salon postao bijenalna manifestacija, sad će praktično preko sutra otvaranje. Koliko se sad to pokazalo, publika će tek da sudi koliko je to bila dobra odluka, budući će tek imati priliku da vidi. A kakvi su vaši utisci? Da li je sad ta potreba da se uštedi pa da se ne održava svake godine, možda se odrazila? To je jedan suptilni dualizam. Nije već samo o uštedi bila. Mi smo napravili koncepciju koji je svake druge bijenalni princip, dvogodišnji princip oktobarskog salona, doveo do izvesne uštede u masi, ali pritom taj oktobarski salon koji je svake druge godine dobija više sredstava nego što bi dobio da je svake godine. Razumete, znači ako recimo košta 15 miliona izdvajanje godišnje za oktobarski salon koji je svake godine, onda je za dve godine to 30 miliona. Ako je svake 20... druge, mi smo dali 50% više, pa je to bilo 22,5 miliona otprilike ako me podaci sada. Mislim da je to baš tako. I da šta ta matematika daje umetnosti? Nije reč o matematici. Znate, osnovni princip i ideja vodilja u vezi s tim je bila malo složenija. Mi nismo imali kao rukovodeći princip taj princip, već logiku koja se tiče jedne dublje strukture organizacije i formata takvih manifestacija. U svetu postoje brojne manifestacije likovne umetnosti, vizualne umetnosti
I ne bez razloga, najveći broj najvažnijih manifestacija tog tipa se održava na bijenalnom principu. Ali bijenalni princip nije samo da se održava svake druge godine, to podrazumava još neke stvari. Raspisivanje konkursa, bolju organizaciju, veći obuhvat i tako dalje i tako dalje. Hoće da kaže da bude i prosto dovoljno više vremena i za pripremu i samim tim kad je veći izbor trebalo biti bolje. Da, malo pojednostavim, ali ovo je zaista grubo pojednostavljenje. Različite manifestacije i u kulturi i u sportu imaju svoje ritmove. Olimpijade su svake 4 godine, evropska prvenstva, ajde opet sport, 2 godine. Kada je reč o kulturi, filmski festivali su najčešće svake godine. Postoji bijenala i trijenala i kvadrijenala i tako dalje i tako dalje. Prema tome, kustos ovogodišnjeg, umjetnički direktor ovogodišnjeg oktobarskog salona, koji ja očekujem sa velikim, velikim ovako nadama u pozitivan ishod, David Elliot, jedan od najvećih autoriteta u svijetu iz te oblasti, je rekao kada smo se upoznali, kada je došao ovdje, da na prostoru od Istanbula do Liona praktično nema nijedno referentno bijenale na mapi Evrope. Naš je cilj da protekom vremena pokušamo da na mapu evropskih događaja, kulturnih oblasti, likovne i vizualne umjetnosti, oblasti savremene umjetnosti, postavimo i Beograd. To se ne može desiti preko noći. Niti se može samom promjenom vremenskog formata sa godinu na dve desiti, potrebni su različiti uslovi. Ali hoću da kažem da osnovna ideja nije bila da se pravi uštede, jer ne može se tim principom ići nego kao... Nego da se postigne bolji rezultat kako bi Beograd došao i jedno i drugo i treće. To je pokušaj. Vidjet ćemo, znate, kao i obično, o tim stvarima sudit će stručna javnost, sudit će najšira javnost. Ja pozivam sve Beograđane i naravno građane Srbije koje u prilici neka dođe u petak u 19 sati u Resavsku ulicu, je svečano, tada je svečano otvaranje oktobarskog salona. Ja očekujem dosta od njega. Očekujemo svi, sudit ćemo već koliko od narednog mjeseca. Volio bih, vi ste pomenuli malo sport i to je nekako, kad pomenemo sport i kulturu, često su ta poređenja, upravo kad govorimo o ovim opštim vrednostima u društvu. U sportu imamo te nagrade zaslužnim sportistima, bilo je i nagrada za doprinos kulturi, to su one popularne nacionalne penzije koje su ukinute pre 3 godine, odnosno ne dodeljuju se novim zaslužnim penzionerima, da se tako izrazim, ali oni koji su ih ranije dobili i dalje ih dobijaju. Kakav je vaš stav o tome? Dosta je polemike izazvali kad su usvojene izmjene zakona o kulturi. Upravo ste, bilo je dosta polemika. To je jedna od bitnih tema. Treba li zadržati te nacionalne penzije? Revidirati? Šta biste vi radili? Pažljivije pristupiti analizi principa koji dovode do tog rezultata. Mi moramo dobro da razmislimo, ali kad kažem dobro, svaki put kad kažem moramo da razmislimo, za toga se ne krije potrebi želja za nekim odugovlačenjem ili odlaganjem. Samo da kažem moramo dobro da razmislimo i brzo da reagujemo. Ovdje nije hitnost na prvom mestu. Ali pitanje je kakvu poruku država želi da pošalje davanjem nacionalnih penzija. Praktično gledano, to znači, ajde da malo pojednostavim, da svaki pekar, taksista, lekar, sudija, vojnik, domaćica, nije bitno ko odvaja, po dinar jedan, ajde figurativno govoreći, neprecizno. Za nešto što za nekoga, je vrhunski za nečije zasluge. Koje su to? Koji su to doprinosi? Koje su to zasluge? To sam i htjela spitati. Kako to izmeriti? Evo, nedavno je akademik Despić ponovo aktualizovao to pitanje kad je vratio nagradu Grada Beograda. To je jedan gest koji upućuje na razmišljanje na tu temu. A to je prosto, upravo o tome i govorimo. Lako je meriti u sportu koliko je koševa, golova, koliko je metara pretrčano. Ali kako izmeriti taj doprinos? Čime ćete se vi rukovoditi u tom merenju doprinosa? Kultura je nešto osjetljivije polje nego sport. U pravu ste, mada i u kulturi može da se upotrebi sličan aršin u jednom delu. To su međunarodna priznanja, domaća priznanja, nagrade za životno delo, nagrade na festivalima i tako dalje i tako dalje. Prema tome postoji u kulturi sistem vrednovanja koji je vrlo očit. E sada, kada se uđe da li su svi zadovoljni sistemom vrednovanja, to je opet jedna 10. priča. Kad možemo onda da očekujemo naznake? Sada što ovo da kažem. Dakle, postoje se pitanje kome je potrebna penzija. Znate, možda treba uvesti dualni neki faktor da dobiju svi neko je, zahvaljujući svoj profesionalnoj karijeri, a pritom i umetničkim dostignućima, zaista stekao jedan zavidan imetak koji može lepo da raspolože, da ima dostojnu i doličnu starost. Prema tome treba imati možda i taj aspekt, to je taj ugao sagledavati pravilnije. Vidjet ćemo, pažljivo ćemo obratiti pažnju na celu tu temu i opet će, mogu da vam kažem, isti rok za neko, izgleda ćemo imati dosta posla za nekoliko mjeseci, izaći sa nekim jasnim stavom, odnosno predlogom principa. Šta mi želimo da podstaknemo i koje vrednosti gajimo i kome želimo da omogući u kojim uslovima od naših umetnika da ima dostojanstvenu starost i da može da živi kao na način doličan čoveku i naročito čoveku ili osobi koje je kulturi jedne nacije doprinela dosta. Javnost je vrlo osjetljiva na to pitanje. Neću da ocenjam rješenja iz prošlosti, postoje naravno različita mišljenja, ne treba dirati u stečena prava. Ali sad prava. Tu nema nazad stečena su prava. Ali da se okrenemo u budućnosti, ste najavili i tu borbu protiv kiča i šunda, to su mnogi jedva dočekali, bilo je pozivi ranije. Čak i bilo predloga, prošle godine smo čuli da bi moglo da se oporezuje jednako kao duvan i alkohol.
Kako to sada? Ćemo se vratiti u Federativnu Jugoslaviju 70. To je bilo, ja se sećam toga. Sam bio dete, pa sećam se da je postao porez na šund. Naravno, to se posle izvitoperilo, pošto je bilo pitanje, komisije su onda počele, naravno, da laviraju levo-desno, pa je onda bilo pitanje šta će biti oporezovano. Nisam siguran da je ta direktna intervencija dobra. Oporezovati šund podrazumeva jasne kriterijume šta je šund. A vi u pometenom duhu vremena, globalno gledano, da se više tačno ne znaju granice između estetike, između etike, da ne idemo dalje, znamo svi o čemu govorim, teško uspostaviti jasne kriterijume. Ali ono što mi možemo da uradimo, nema tog ministra kulture, to nisam ja, niti su bili prethodnici, niti će biti budući ako ne dobiju, osim ako ne dobiju neki budući veće ovlašćenja. Ja bih se radao da imam takve ovlašćenja, nažalost nemam ih. Ali ono što možemo da učinimo, to je podsticanje jedne atmosfere u društvu o neophodnosti suzbijanja ili obeshrabrivanja prostakluka i pornografije, o neophodnosti boljeg korišćenja i upotrebe kulture govora, o odgovornosti za javnu reč, o kvalitetnim sadržajima. Postoje tela predviđena zakonom koja su ovlašćena da intervenišu u slučajima, da li ta tela koriste svoje ovlašćenja u većoj ili adekvatnoj meri, to je pitanje. Ali čini se da ta tela, oprosti sve što vas prekidam, ne deluju blagovremeno ili da nemaju dovoljno veliki uticaj. Sad, upravo kad govorimo o ovim prostaklucima koje ste vi pomenuli, svedoci smo svakodnevno ih vidimo, pa i u dnevnoj štampi, da ne govorim u televiziji. Prosto, kakve su mogućnosti regulatornih tela, koliko, mislim, to se na kraju svede na njihov predlog, eventualnu kaznu koja se isplati onom ko se ne bavi da plati. Ovlašćenja su sasvim solidna. Ovlašćenja su solidna. Čini se nedovoljna. Ne bih rekao da su nedovoljne ako postoji pretnja ukidanjem nacionalne frekvencije, odnosno oduzimanjem, ako postoji pretnja vrlo visokim novčanim kaznama i tako dalje, onda ja ne bih rekao da su ta rješenja nedovoljna. Mi ne možemo da streljamo ljude ako su prosti, bezobrazni ili agresivni. Ali pitanje je da li su primenjivana sva ta ovlašćenja, o tome ćemo povesti računa i vidjet ćemo da i te procese ohrabimo. Reč je o nezavisnim telima, naravno, koje bira. Jasno, ne može izvršna vlast da utiče. Ali izvršna vlast ne može da utiče, ali zadatak izvršne vlasti, konkretno Ministarstva kulture i informisanja, mora da bude da ohrabruje koliko god može subjekata u društvu i da svojim primjerom, otvaranjem dijaloga, otvaranjem tema, ukazivanjem. Ja sam zbog toga i nastupio onako i rekao sam, pa su to neki opet te novi nadje da ih sad nije bitno, to preinačile, pa kao ja ću da zabranim. Ja nemam ovlašćenja da zabranim te stvari, ali sam želio da uputim poruku šta mi mislimo o tome. Mislim da je to jako važno. Hoće li, dobro, to je sad nešto između ove kulturne strategije koju ste najavili i medijske, nekako to o čemu su govorili nas prožima i medijska nas čeka. Vi niste još dovršili konstituisanje vašeg kabineta, to bih volio da čujem prosto, i to je nešto što se odnosi i na nas. Da, ostalo je samo mesto državnog sekretara za informisanje. Vi ćete imati državnog sekretara za informisanje, ko bi to mogao da bude? Neću da vam kažem. Pretpostavljam da razmišljate o nekom. Radim intenzivno, razmišljamo, šalim se. Možda o nekom od prethodnika ili... Ne bih ulazio sada u ocene i u procene. O tome se intenzivno radi. To je predmet ozbiljnih analiza. Reč je o veoma, veoma odgovornom poslu. Ja ne bih sada da iznosim ovde koji su sve kandidati i predmet našeg interesovanja i razgovora i konsultacija, ali mislim da ćemo u kratkom roku, do dve nedelje, ja mislim, nadam se, imati državnog sekretara za informisanje i pomoćnika za informisanje. Njih čeka veliki posao, kao i sve nas, ali u toj zoni koja je zona njihove odgovornosti, da tako nazovem, ima dosta stvari koje treba da se oposle. Što oni treba da radi tu, osim što će verovatno uticati u stvaranju te medijske strategije, što će pratiti rad medija, verovatno i će se baviti i ovim natpisima o kojima smo govorili i u štampi i onom što gledamo na televiziji. Koliko će biti šira njihova možda ovlašćenja? Koliko će njima prepustiti vođenje te uslovno rečeno medijske politike? Za svaku vrstu politike za koju je nadležno Ministarstvo kulture odgovorio sam ja. Bez obzira tako ja to shvatam i tako doživljam, mislim da je to ispravan stav. Saradnici su da pomognu, ako nešto uradimo dobro, zaslužili smo svi, ako nešto bude rđavo, kriv sam ja. Prema tome, mislim da je taj princip zdrav princip. Od njih očekujem da se ponašaju u skladu sa zakonom, da sprovode ono o čemu se to govorimo, da budu aktivni u predlaganju, u analizi stanja u medijskoj sferi, aktivni u izradi zakonskih tekstova koje ćemo davati Narodnoj skupštini i tako dalje. Znači da rade svoj posao, jednom reči. I mi očekujemo mnogo toga, znači da rezimiramo za dve nedelje državni sekretar za informisanje, pomoćnik vaš isto tako za dve nedelje i do kraja godine sve ovo ostalo o čemu smo razgovarali. Otprilike. Hvala vam na ovom gostovanju. Pazite, velika su obećanja. Hvala vam na pozivu. Hvala i vama što ste nas gledali. Prijatno večer. Ostanite uz RTS.